Dobar dan svima ljudi i dobrodošli u novi vlog na AgroLive YouTube kanalu. Danas je petak, 30. mart 2018. godine. Trenutno je 1 sat i 32 minuta i mi idemo u jednu livadu da bacimo prihranu na travu. Idemo prihranu sa mađarskim hanom. Oko otprilike nekih 150 kg na 1 hektar. Sad vidjet ćemo, jedan deo dole pri dnu nećemo bacati jer dole uvek reka poplavi, tako da otprilike će biti to malo manja površina za bacanje, ali uglavnom dosta solidno. E sad, ja ću vam pokazati kako ja to radim i nadam se da ću vam pomoći bar koliko toliko da se snađete ako već imate problema sa bacanjem veštačkog đubriva na vaše useve. To je ova livada ovdje u pitanju. Idemo da krenemo sa vrha i sada ću vam objasniti kako ja to radim. Ja se nadam da će se sve lepo čuti sada jer zaista duva jak vetar, pa će malo kvariti ovo ovdje ja što pričam sada, da vam objasnim kako ja to radim. Znači, kada ste recimo stigli, znači gdje želite, evo pogledajte livadu, odmerite nešto približno sada širinu koju ćete bacati. Ja ću ovu livadu, verovali ili ne, u 4 traga da bacim. Tako da ovo genezisovo đubrivo je jako krupni granula, tako da je jako, jako zgodno za bacanje jer može dosta široko ciklon da baca. Evo, ja sam sada krenuo, da tako kažem, malo sada uže ovdje jer dok budem krenuo i dok budem dodao gaz, znači ja ću krenuti malo dole na koso i poslije ću se malo vratiti na uzbrdo. Ali dobro, nismo zbog toga sada ovdje. Ovako, moj ciklon je Cosmo italijanske proizvodnje. Znači, vidite ovdje žicu gdje je, ovdje. Ovdje, znači, tačno bacate 300 kg po hektaru. E sad, ja znači nikada ne bacam preko 300 kg na hektaru, oprostite. Tako da mi je, znači, to zadnja mera. E sad, vi štelujete sami, znači krenete recimo do ovdje otprilike. Sada ću ja možda da otvorim do ovdje. I vidjet ću, znači pratit ću u ciklonu koliko imam đubriva. Ako mi ide mnogo brzo, znači malo ću da udarim ručku gore i malo ću da smanjim. A ako mi ide previše sporo, znači malo ću da povećam. Ali to ne radite recimo, pređete više od pola njive i onda vidite da vam je ostalo baš puno u ciklonu đubriva i onda otvorite što više. Ne, znači to morate da pratite sami koliko imate đubriva unutra. Tako da sada ću da vam demonstriram kako ja to sve radim. Znači, uvijek se lepo pripremite, nemojte da pustite ono pretjerano traktor da radi sa upaljenim kardanom. Još ako imate onaj mešač unutra kao ja što sam imao, to sam skinuo jer mi nije potrebno za veštačko đubrivo. To koristim kada bacam samo kreč. Znači, otpustite lepo ovu ovdje navrtku koja drži ove dve ploče da one ne bi spale dole i da se đubrivo ne bi prosulo iz ciklona. Znači, normalno, upalite kardan lagano, bez problema i ubacite u brzinu. Ja bacam drugom brzohodnom, gas je negde, otprilike, na nekih 1000, možda 600 obrtaja. Kada je to sve okej, možete pustiti kvačilo, ali odmah morate da krenete. Tako da, pratite širinu samo vašeg bacanja. Još malo ćemo da otvorimo i to je to. Znači, to je u suštini cijela filozofija. Pratite samo dok ne želite da bacate i nemate nikakvih problema. Ako vidite da ide sporo, otvorite još malo, samo još malo, znači lagano.
dokle vam je ciklon bacao otprilike. I idete sljedeći trag, znači samo da se poklapa sa prethodnim. Poravnamo u vratine i to je to, znači bukvalno vidjeli ste dokle sam okrenuo, znači bukvalno čim sam prešao na ovu malu parcelu ja sam bacio, sad ja sam ovo bacio u 3 traga, obično bacam u 4, evo sad ću da stanem da vam objasnim još nešto, obično bacam u 4, ali to kada bacam ruski an. E sad ovako, znači što se tiče, ajde tako kažem, mog štelovanja ciklona, kada je vlažan teren, znači ja u proseku u svaku nju, znači šta god je u pitanju, bacam drugom brzohodnom. Ako je u pitanju oranje, znači bacanje u reje na čisto oranje, ako je jako neravno, znači ne idem prvom ili sipam pola ciklona pa bacam drugom, ili ako je previše neravno, znači procenim negdje približno recimo kuda ću da prođem, i onda tu da ili preučem drljaču ili potanjiram samo, znači za gaz traktora. Topling mi je malo više zavrnut, znači ciklon vidite da se, što bi se reklo, popeo na traktor. Tako da možete da bacite, znači šire nego što vam možda čak i treba. Ali ja praktikujem tako da bacam u što ređim tragovima, manje gazite njivu, znači bolje preklopite. Nećete bukvalno nikada imati, recimo, da vam đubriva zafali. Ili zamislite sada da bacate u manje tragove, recimo da sam išao u 6 tragova i da mi je ostalo đubriva. I kako ja sada ponovim? Znači onda bih morao da idem veći gas i da zavrnem topling da bi to prešao bar u 3 traga, jer bih morao sve ponovo da gazim, znači svih 6 tragova, tako da ne dobijate tim ništa. Ovo je lično, znači kako ja radim, možda nije nekima ispravno, nekima možda i jeste, ali iskreno ja ovako radim, tako da, tako sam naučio, tako me tata naučio, on tak seje i nekome uslužno pšenicu preko ciklona, mi to ne volimo, znači ne praktikujemo to da radimo, tako da u svakom slučaju sejalica, pa ako je potrebno baš posle sejalice, znači zatanjirati, pa onda tek grljanje ide na kraju. Tako da, otprilike to bi bilo to što se tiče i ovog vloga. Nadam se da sam vam pomogao oko te neke manje nedoumice, da kažem, vezano za onaj komentar koji je bio, da pokažem kako ja bacam đubre, kako određujem količinu koju bacam. Evo, znači, rekao sam vam sve kako ja radim i što se tiče onih rupa. Evo, još jednom ću da snimim, znači koliko je kod mene 300 kg po hektaru, znači ovdje već, ovdje, znači nema dalje.
imate još malo rupa, to je već jamcik nekih 400. U stvari možete do ovog graničnika skroz dole da idete, to je možda čak i nekih 500 kg, nisam siguran. Tako da otprilike to bi bilo to što se tiče ovog vloga, nadam se da sam vam pomogao koliko toliko. Nadam se da vam se klip svidio, ako jeste, podržite ga lajkom, prijavite se na kanal ukoliko niste, a mi se vidimo u nekom od narednih klipova. Veliki pozdrav za sve vas, 558 i Agro Live uživo sa terena, vidimo se u sljedećem klipu i ćao!